U osnovnoj školi Svetozar Miletić učenici i nastavnici navikavaju se na novi radni ambijent u zgradi koja je nedavno energetski sanirana, a zatim i ponovo useljena. Može se reći da je objekat unapređen u svakom segmentu, a pogotovo u onim delovima koji se tiču energetske opremljenosti i efikasnosti. Konačno smo se vratili u našu školu, školu koju volimo. Nastava je počela 16. marta, navika je uvek tu. Dobra volja svakako, a s obzirom na uslove koje smo sada dobili, onda i veći podsticaj za bolji rad. Projekat energetske efikasnosti u potpuno ispoštovan je, jedino je bio mali problem što smo duže čekali, ali vredilo je to čekanje i dobili smo jedan kompletno upakovan objekat sa znatnom uštedom računa koji će biti umanjeni za do 40%, kompletnu novu alu i PVC stolariju, postrojenje na gas što se tiče grejanja, a ono što je svakako najbitnije jeste da smo dobili jedan ušuškan objekat, našu školu koju volimo i školu koja dobija jedno podsticajno okruženje za bolji rad. Objekat je u okviru projekta energetske efikasnosti dobio novi protivpožarni sistem, imamo po novim standardima protivpožarne stepenice, nalaze se u objektu dvorišta, tu je automatska centrala dojave požara. Gotovo 700 učenika ide u dve smene, prva smena je prepodnevna i obuhvata prvi ciklus osnovnog obrazovanja, druga drugi ciklus od 5. do 8. razreda i nastava nam počinje od 7:30, a popodnevna smena od 13 časova. I od 1. aprila počinje upis učenika u prvi razred, zainteresovanost za našu školu svakako je velika, a pozivam i sve zainteresovane roditelje u ponedeljak u 18 časova na naša otvorena na vrata i da pogledaju ovaj kompletno rekonstruisan objekat. Nastavi u renoviranoj zgradi prilagođavaju se i petaci koji su prethodni razred završili pohađajući časove u susednoj srednjoj stručnoj školi 4. juli. Dobro se sećaju kako je školska zgrada nekad izgledala i kako izgleda sada. Ja sam Petar Vasiljević, idem u 5.3 i učenik sam škole Svetozar Miletić. Promenjala se mnogo stvari u ovoj školi i ofarbali su je i renovirali su je. Drugačije su učionice i različiti bolji uslovi za rad. Meni se pogotovo sviđa kako su ofarbali i uradili hodnike, učionice i salu za fizičko. Meni je omiljeni predmet su fizičko i istorija. Ja sam Anja Mirković, učenica sam 5. razreda, odeljenje 5.2. Mnogo mi se sviđa škola, ima mnogo novih učionica, lepo je okrečeno, sve je puno onako sreće i ljubavi, sve je stvarno prelepo. I nekako naša nova škola nas je motiviše da još više radimo i mnogo je zanimljivije nego što je pre bilo, jer je sad sve šareno, raznobojno i prelepo. Mislim, nema više greške i prelepo je jednostavno. Najveća osnovna škola u opštini Vrbas, škola Svetozar Miletić, dan otvorenih vrata za buduće učenike i njihove roditelje priređuje 3. aprila. To je prilika da se svi zainteresovani upoznaju sa time zašto je moto ove ustanove škola koju volimo.